ja sam Aleksandar Maksimović, novi član Olimpijskog tima Srbije. Najgore smo prošli, taj daleki put u Kinu i naravno put od 28 sati i nespavanja i gladovanja, skidanje kile i sve. Ovaj, na kraju sve ispalo dobro jer eto ipak ja sam ostvario tu olimpijsku normu. Na njegovu nesreću, na moju sreću, eto on je pao na doping testu. Ja sam osvajač, znači bronze na evropskoj medalji. To mi je san, znači naravno mislim kao i svako sportski je san da osvoji zlato na olimpijskim igrama. Ja stvarno želim da osvojim jednu od medalja, ne mogu sada da kažem zlato, ali moram da osvojim jednu medalju jer stvarno uz ove, ja mislim da sam vredan toga i da će tako biti. Drago mi je to što iz mog kraja idemo ja, naravno Novak Đoković i Filip Filipović. To me nekako drago sa Banjice što idu trojica na olimpijske igre. Oni će da uzme medalju 100%. Ja verujem u to da će da osvoje medalju. Jedino posle eto, osvajanja medalja, ako Bog da ću nešto pogledati. Pa najviše bi bilo samo oni sada, vidim, Big Band. To me najviše zanima. Trvanje stvarno dugo nije imalo olimpijsku medalju. On je najtrofejniji olimpijski sport. Imamo znači najviše medalja sa olimpijade, ali eto sad nažalost zadnjih nekoliko olimpijada nismo imali medalju. Ja se nadam da ću ja to da presečem, da ću dosim medalju. Moje emocije da bude najbolji rvač u Srbiji, da osim najviše medalje i da se o meni piše. Vidimo se u Londonu.